Znaš? Pomalo. Ujo, brate. Znaš nekako ukru gore iz kola. Mislim, imam problem. Ovako sam ga našla. Papa sedeo s klupča. Da sad beži. Pre nego što sam ja otišla, sam ovdje ostavila sir u foliji. I nema ni folije, ni sira. Ona metalna folija. Šta se radi? Metal. Pa metalna folija, ono znači metal, brate, onaj aluminijum. Šta će mi desiti? Ništa. Nisam. A jesam. Dobre, ja, evo više, ja sam mislila da on opojeo. Najveći problem kod vlogmaša mi je kad montiram. Volim gledam sebe kako jedem, a ja sam Glanko Kir. Kao ovaj Kir? Da. Kad će klupa? Deli se ti gledam. Mislim da ti sad još malo. Jo, šok sam glava. Već si spremao sve? Ja sam sve. Au, brate, kako da mu kažem ako je tvoj bolji? Kažem da njemu bolje, ja ću na ljudi. Ajoj. Pa sad skinuti sa vatre. Čekaj. Želiš nešto? Dobar je, naš dobar. Kako je dobar. No. Baš je dobar. Dobar je to. 10/10. Dobar je. Znaš, više sam ja planirao da ako ti ne uspeš da popraviš vaš mašinu, da će ja uzeti tvoj play button. Što? Pa nisam uspeo da popraviš. Šta ćemo sad? Šta ćemo sad, ali znali smo sve od sebe. Moram da imamo drugu stvar, nešto krijem od tebe. Mislim, nije ništa tvoje za tebe zlo, ali iznenađenje. Uzmem play button. Stajem u sef. Stajem u sef i vratim u sef. Da otvorim. Kako ćemo uzeti? Play button? To ćemo sutra ujutru. No. Vidimo se onda sutra ujutru. Da se dešava. Nastavit će se. Ja sam ovako skeniram da li tako. Čak da ja upipam to, nisi neki laserski zraci, da li to stvarno od... Stvarno. Ja, ti ako bi pokušao njega da skineš, aktivirao bi se alarm od... Pa skinuo sam u klipu, nisam aktivirao. Kad ga neko čačka, viš da on ima svoj zvuk, pucketa, što kogu pucketa, on... Ja sam čuo kad si ga skinuo. Čuo si? Ja svaki zvuk u svojoj kući poznajem. Neću da pokušavati da ti ga ukradem. Da li bi ti nam pozajmio play button na par nedelja, nedelju dve, dok se vidimo sljedeći put? Obećamo, neću mu ništa uraditi, samo ga pozajmiš. Šta će vam? Pa iznenađenje, ne mogu ti kažem. A sigurno će ti se svidjeti. Uff, mislim da znam šta je. Uzet ćete sef i stavit ćete ga u sef. Ah, ste strovali. Ja znam, ja mogu da čitam misle. Da, ne. Ljudi, ali sviđa mi se ideja. Ne pustio si Darija. Kreke, nemoj. Majke mi mazi sam 2 sata, prvi put u životu. A nije 2 sata, imam 10 minuta. U moje duši delo oko 2 sata, zašto ga nikad nisam mazio. Kratos, ja sam mislim da ima nešto između mene i tebe. Ja sam mislim da ima nešto, neka hemija. Dođi li? Nemoj da ošte tuši. Poletao. Želiš da se maziš? Dobro, se mazi uživa. Ima legoce za stvorju, bacijom. Kriti, ti uživas. Deći kod mene, deći. Ne želiš? Mislim, voli da se mazi. Ako me voliš, hoćeš ostati na mom stomaku veliko. Kriti, nemoj ići. Kriti, se ostani, molim te. Dođi lijepo. To je to. Zadnji dan kod vesti, sutra ujutro idemo. Da, lijepo je bilo, pa da je moguće reći, iznenadio se. Šta ti bilo omiljeno? Nekako to tako što nigde nismo išli, snimili smo klip. Meni je bilo omiljeno što tako lijepo, toplo, onako puckao na vatricu. Ja sam mislio to samo mit. Adrijska voda koja nestaje. Šta? Šta ćemo s mašinom? Au, brate, šta ćemo s mašinom? Ne ima. Gledamo mašinu, mašina gleda u nas. Mašina, brate, ostala na operacionom stolu. Ićeš zapamće na mašinu. Ne gledu kada sam visiću tu je. Da nije valjao, da nije ostao akumulator upaljen toku noći. Ajde, otvare da ga napunim. Oh my god. A ne idete vi koliko ja vidim još nigde. No, our car. It's broken. Mi nigde. Ovo je auto, brat. Ovo je baš prazan. Neće da ga zavrti. Samo da ne bude ko s mašinom. O ne! Brate, šta je s ovim autom? Ja mislim da je svjetlo se upaljeno. Samo da ne bude ko za mašinu.
da ne možete popraviti. Ne znam, ja sam baš za jak posto za njih. Ti gledaš tutorial? Gledaš što možda bude. Ja ne znam gdje je plus minus, razumeš? Ti ću ribice, hoćeš ti da nam pomogneš? Možeš da nam pomogneš, dođemo. Ti si dos. Evo ga, punjač. Vrate, mi kad smo kod Vesića sam se stvara neki kontent, malo mašina, malo auto. Ja vam kažem, gdje treba da doćete. Radi ono. Što kaš? Radi u Home Alone. Sad minus, šta kažeš i vama? On je rekao ovdje ovako na ova dva je stavio. Ima i tamo, a? Počela pada kiša. I ključ nam prestao da radi. Ovo svi ste ispraznije. Što neko ukro gorivo iz kola. Aj vidi na satu. Mi smo svi pali kad smo dolazili ovdje. Ima. Čekaj. Ima. Nije niko. Znaš ono što smo se mijenjali kola s Amilom? Da. Citroen 100% Tesla, brate, puni sam struju. Nije upaljeno. Ili ja ne vidim gdje. Sad nešto da premotaš, možda da pogledamo auto za neke pola sata da se samo upavlja svetlo. Ovo smo se mi vratili Sente juče i ostali smo onu zvezdicu, ne zezancija u auto. To ostavljamo. Ovdje je naš auto. Ja i Dariš, kako smo lijepi, zgodni. Neki lepši, neki zgodniji. Evo, tu sam ja zaključala. Ulazim u kuću. Posle nekog vremena. Kako, brat? Šta čega nego tu izgleda? A ti si god se išao. Šta čega? Ja sam išao po telefon. Nije zaključala kola. Nisam zaključala kola. I tako ostao upaljen. Sam da vas stoji upaljen. Stoji upaljen. Ne, ugasi. Ali ga nisi zaključala. Jako misli da u WC na broj 2. Nema vode. Nema vode. Ako plantujem WC, nikad više me ne izvati u gosti. Ne. I feel coming. WC, imaš gas masku? Posle da možda pustiš vodu za mnom. Neću, ajde žalim. To je isto kakav bi se ukadu po kakiju. Ugoreće da idem, a? Ne mogu, brat. A boli me stomak. Baš mi treba se olakšam. Ujel, imam ovom tanjiru vode. Nije će biti dovoljno voda satera. Ajde da upalim auto pa ćeš u nekoj pumpi. Ajde vidimo da radi auto. Ćemo probati? Ti možda verglaš. Ja vergam, ja zbojim. Šta ko eksplodira? Neće eksplodirat, be. Aj sad, majster. Može? Na zub pali, a? Avo te! Tako lijep je prestižan auto, da vidim koliko si ga izblatnjavila. Amil nikad ne sjeda da se minje s nama više. Idemo kući, kuda idemo kući? Bravo, Palio. Čekaj! A, kofer. Dobre, ja vidim ti vaš pozdiv. Ma kofer. Jedine čiste stvari. Znaš one, vuk crvenka pa, vuče, a mekinje. Taman, ima mjesto iza tebe, Goc. A ljudi, lijepo bilo kod Vešća, lijepo smo se izdružili, odmorili i naradili. Šta misliš, je Vešić skonto ili nije? Mislim da nije skonto. Zna, 100%, nemaš Vešća, ne znam ti. Ti znaš da mi nijednom nikada nismo uspjeli da prankujemo Vešća. Pa i... Nemaš Vešća, ništa slagat, vrat, sve lik skonto, vrat. Brat, ono čitati dušu. Brat, jednosti. To je takav život majstorski. Trudim se uvijek da naši videi budu pozitivni i veseli, što ja znam da donesu pozitivnost u vaš život, ali nažalost život nije uvijek pozitivan. S obzirom da ovi videi kasnije izlaze, vjerojatno ste već čuli što se desilo sa Kikom. Strašno je. Baš je strašno. I ja sam poznao Kiku, iako skori godine, da kažem, nismo se družili, upoznao sam je, on je jedan od mojih prvih YouTube prijatelja, da kažem, prijatelje koje sam upoznao preko YouTube-a. Samo divne stvari imam da kažem o njoj. Znači, predivna osoba. Žao mi je, eto. Jako mi je žao što se ovo desilo. Mislim, život je takav jednostavno da uvijek će biti teških perioda i uvijek će biti teško. I zato bih želeo da pustim vama jedan kratak film koji sam ja snimio pre nekoliko godina za sve ljude koji prolaze kroz težak period. Tačnije za sve ljudi, jer svi ćemo doći u taj neki težak period, pa eto, ovo neka ideja, nešto što bih želio da podelim sa vama, što će vam možda pomoći da lakše prođete kroz taj period.
Postoji jedan zakon u prirodi, nešto konstantno. To su godišnja doba. Kada je zima, može biti toliko hladno da postaneš mizeran. Jednom čoveku je bilo toliko hladno da je odlučio da odustane. Shvatio da ova hladnoća nije vredna mučenja. Ali Budas, čekaj, seti se zakona. Još samo nekoliko nedelja i stiže proleće. Tako život funkcioniše, to je samo godišnja doba. Drži se, vraća se toplota. Sve je ciklično. Tada shvatam da su moje osjećanja ista. Osjećam se tužno, mizerno, loše. Ali kroz mudrost koju sam stekao kroz moj kratak život od 24 godine, došao sam do zaključka da je to samo osjećaj. Kao što osjećaj hladnoće nestaje kada znaš da će biti toplije, isti zakon važi za osjećanja. To je samo jedan period, proći će. Problem je u tome ako sebe identifikuješ sa tugom. Kada postaneš toliko mizeran da si povezan sa hladnoćom. I onda kada se sunce pojavi, kada bude toplo, ti si toliko fokusiran na hladnoću da ne shvataš šta se desilo, ne shvataš da je sunce izašlo. Ako mene pitate, najbolja pozicija je pozicija posmatrača. Kada si tužan, to je realna stvar. Sada bi da odustaneš i to je isto realna stvar. Posmatraj sebe kao što posmatraš oblak na nebu. To je samo osjećaj. Vidi ga tako kakav jeste, nemoj da se povezuješ, proći će. Nemoj da budeš osoba koja je odustala zato što je hladno, ne shvatajući da je proleće iza ćoška.